Mislim da je ova tema Rio Tinta jako bitna stvar, zato što ovo nije to politička tema samo. To je pitanje, čini mi se, opstanka ovog naroda. U svakom smislu, biološkog pre svega. Vi imate jednog čoveka koji je došao na vlast pod parolama nekakvog patriotizma, ali tako, poneko iz tog šešljivog šinjela, udbaškog, i onda je za vreme svoje vladavine rasprodao sve srpske nacionalne interese. I potpuno privatizovao jednu zemlju, ne mareći za njenu budućnost. Zašto pričam o mladima? Zato što ljudi daroviti su retki. Baš zato što su retki, svakih narod neguje, jer oni mogu da donesu promene, mogu da donesu poboljšanje u bilo kom spektru kome se bave. I oni su ti koji vuku jedno društvo i jedan narod napred. Ovde, mesto se njima daju krila, o njima se krila režu. I postavljaju se tu tumraci, satrape, neznalice, poltroni, podanici, kako god hoćete. I oni se postavljaju kao primer nekoga ko u srpskom društvu uspeva. I to je zaista jedna velika kataklizma. I sad, povrh svega toga, što su razvalili državu, što su je dali Radojičiću i Veselinoviću da je rasparcelisali paradi ko šta hoće, Luka Bojović dođe direktno iz španskog zatvora, uhvate, zbavi špedicijom. Dobije posao države, tako da to kao nagradu neku tretiraju. Malo im je što su sve građevinske dozvole po Beogradu podelili svojim ljudima, što sve tu provizije idu u naprednjačke, odnosno Vučiće džep. Što su privatizovali svako javno dobro u ovoj zemlji, što im nisu sveti nacionalni parkovi, što i tu hoće da grade za svoje krimose koje kakve objekte, što su pokupili milijarde i milione, što je za njih milion evra kao meni i tebi 100 dinara. To im nije dovoljno, nego su sad odlučili da ubiju budućnost ove zemlje i da dovedu neki Rio Tinto, da on raskopava, da krene od Jadra, pa trećinu Srbije, pa dokle stigne. Da pobada gde, ko, kako hoće. Ajde, možemo onda reći da je Rio Tinto jedno sintetičko pitanje, kao na fakultetu, ono, kada se skupi više pitanja u jedno profesorovo pitanje, je sintetičko u smislu da objedinjuje sve te neke nedaće sa kojima se susretao. Tako je, to je samo jedna inicijalna kapisla koja je objedinila, što kažu, i radnika, i seljaka, i profesora, i akademika, u jedno. Ne dam ti, bre, čoveč. Razvalio si sve. Još hoćeš da mi otmeš moje imanje, da me proteraš njega, da mi uzmeš kuću pod izgovorom da ću na drugo mesto. Neću, hoću moje. Ne dam Rio Tintu da dođe, da kopa Belosvetski, da mi napravi rupu i kratar tu, ko zna kog, prečnika, da iznese što mi treba i da mi ostavi jalovinu tu, da mi zatruje zemlju. Ne dam. To je odgovor naroda. I Vučić kad se suočio sa reakcijom svog naroda, on je prvom trenutku, jel tako, povukao to, pa su rekli, to njima ništa nije sveto. Oni danas kažu jedno, sutra kažu drugo i nikakav problem sa tim nemaju. Oni su rekli da je s projektom Jadar gotov. Da bi ga godinu i po dana posle toga opet vratili na pijedestal. Zato što je verovatno neko tamo, Rio Tinto ili ko već, izvršio pritisak. Pa čekajte, dali smo, a morate to sad. I on sad objavljuje rat sopstvenom narodu, koji ne da. Nisu ti ljudi, nije taj Zlatko Kokanović i ti drugi ljudi iz Gornjih Nedeljica od vrućih kolača pobudalili pa hoće da se bave ovom temom. Oni žrtvuju ozbiljne stvari, žrtvuju svoje slobodno vreme. Svoje porodice izlažu Informeru i koje kakvim propagandnim glasilima da udaraju po njima, ali brane svoje i ne daju. Tako da je tema Rio Tinta nešto što je zaista ujedinilo ovaj narod. Sve si uzeo, sve si opljačko, jašeš, našim parama ideš i kupuješ naše seljake i naše ljude po selima. To radiš našim parama. I sve ti je to malo. I sad dođeš da dovedeš Belosvetske i probi sve te da zauru ovu zemlju. E, ne dam.